Dobro večer svima. Ja imam osjećaj kao da se mi uopšte nismo rastajali tamo negde od februara pa sve do sada, zato što smo se aktivno družili preko društvenih mreža, preko nekih vesti, preko nekih priča, telefonom, nekih Zoom tribina, susreta, poslovnih susreta, prijateljskih susreta, radno-paradnih, što bi rekli. Tako da mi je ovaj današnji događaj i naše okupljanje i viđanje ovde nekako potpuno prirodni sled okolnosti. Kao da se sve nekako spremalo i krčkalo za ovaj dan, a u ostalom dani evropske baštine su meni lično i mnogim mojim kolegama i prijateljima nekako neizbežno u znaku Grocke. Zato što, kao što znamo, Grocka je prebogata divnom prirodom, voćem i božanstvenom kulturnom baštinom. A sve je u znaku ove moćne reke koje se vidi sa našeg Doksata. Jer da nije bilo te moćne reke, ne bi imali ni to zelenilo, ni to bogatstvo voća, ne bi bili ovako božanstven voćarski kraj i svakako ne bi imali tu kulturnu baštinu, jer su se ljudi ovde naseljavali zato što je tu ta moćna reka, zato što je tu ta plodna zemlja, zato što se ovde od uvek lepo živelo. Uostalno, zbog te specifične klime, podsjetit ću na sve još jednom, mi se i zovemo Mala Kalifornija, Beogradska Kalifornija, Srpska Kalifornija, Beogradska Grčka. Smiljana zna još mnogo tako nekih divnih nadimaka, uostalom ona je nekima i kumovala. Tako da, eto nas ovde da obeležimo septembar u Grockoj, u Beogradu, ali i u čitavoj Srbiji, zato što su programi Centra za kulturu i opštine Grocka ove godine podržani od strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i takođe od Sekretarijata za privredu grada Beograda i naravno našeg osnivača gradske opštine Grocka. Ovo je prvi događaj, a družit ćemo se, Boga mi, dobrih meseci i po dana, vrlo često sa brojnim dešavanjima. Ja ću najaviti zapravo da večeras imamo divnu priču i divne i domaćine i goste. Tu je Smiljana Popov, poznata naša novinarka, TV lice, zaštitno lice mnogih emisija iz kulture i naravno, da kažemo, otac i majka emisiji Beograd za početnike, koji će verovatno preraste i za Srbiju za početnike, a nadamo se i mnogim drugim, da kažemo, sestrama, braći, jel, kako se već širi neka jako dobra priča koja povezuje mnoge stručne saradnike, ustanove, organizacije, jer nam je svima zapravo potrebno da bolje upoznamo svoje okruženje, a ima mnogo toga lepog da se čuje i vidi, jer prosto što više poznajemo svet oko nas, bolje upoznamo i u sebe, a umemo onda na pravi način da se predstavimo i nekim našim gostima, posetiocima, u ostalom bolje zastupamo sami sebe. Današnji događaj je u znaku velike evropske civilizacije koja je, eto, igrom slučaja, a sad vidjet ćemo da to baš nije bilo tako slučajno, ali tako, počinje na teritoriji opštine Grocka, odnosno u Vinči, i sa nama je takođe jedno legendarno lice, što je to nekako lepo kad... ali stvarno, onako, puno mi je srce i puno sam mi uzela. Legendarni kustos Dragan Janković, lepi, koga je jednom čuo i video, više ga ne zaboravlja i rado mu se vraća. On će nama govoriti o jednoj fantastičnoj temi koja gotovo romanesno zvuči iz današnje neke perspektive, a još lepše je što je to potpuna istina. Ja bih prepustila događaj našim gostima. Uživajte. Hvala, Zorice. Bravo, Zoko. Da. Dobro večer. Ja sam Smiljana Popov, domaćica ovih tribina svake sledeće srede u narednom nekom periodu družit ćemo se u ovom božanstvenom ambijentu. I baš ti hvala, Zorice, na ovom lepom uvodnom slovu. Vrlo je nadahnuto i da tebe nema, stvarno ni ja ne bih otkrila ovu Grocku kao i gro ljudi koje poznajem i zavolila. I čini mi se da si ti ili lepi s druge strane samo pokazatelj kako u ovoj Srbiji gro nekih velikih stvari se zapravo razvija i odvija zahvaljujući pojedincima, institucijama, nego neka naša sreća što na čelu nekih institucija postoje ovako ljudi koji prosto vole svoj posao i prenose tu ljubav na sve nas. Tako sam se zaljubila u Grocku kad sam došla ovdje, počela da snimam jednu, drugu, treću emisiju, a sad mi ljudi pitaju je li si ti to zaljubila, je li si se udala u Grockoj, a ja ovdje samo
samo snimam i vraćam se. E tako kad sam i Dragana Jankovića lepog upoznala takođe, prosto mi je fascinantno, to su mi rekli i roditelji, i da im deca prenose, kad ga čujete kako govori, to se jednostavno ne zaboravlja. Lepe vam se slike, jer čovek priča u slikama i čini mi se lepi kao da ste vi zapravo živeli u Vinči. U stvari, de facto i jeste. Jel? E, to je zanimljivo. Eto, jedan arheolog je živeo na svom arheološkom nalazištu. Nisam planirala ovo da vas pitam, ali baš je... Pa ja mislim da sam imao sreću i privilegiju da živim i na 30 godina na samom nalazištu. Živite? Tamo sam živeo, ali evo, 38 godina kako sam vezan za Vinču, 38 godina tamo radim, a 30 godina sam živeo. Bukvalno, kako se to desilo? Da, jel znate da je Dragan Janković lepi živeo u Vinči? Kako se dogodilo? To je neki sticaj nekih okolnosti. Ja sam došao u Vinču da spremim jedan težak ispit na 3 meseca, ali onda se toliko zaljubio u Vinču da sam ostao 30 godina. Da, i onda postala vam je misija da zaljubljujete i nas, jer stvarno mi se čini malo čudnovato da, na primjer, svetska arheološka baština, svetska arheološka nauka, svetska arheologija zna za Vinču, a ja znam da gro ljudi koje poznajem Beograđana čak nije bilo u ovom našem muzeju. Sad, ne znam da li su ovde prisutni sa nama isključivo lokalci, pa verujem da su bili u Vinči, ali kako je to moguće? Pa evo, na svu sreću, sve više Beograđana koji dolaze u Vinču ove godine je došlo jako, jako puno i to me raduje, tako da se ja nadam u nekim narednim godinama da će većina Beograđana videti zašto je Vinča toliko nama važna i značajna. Ali ne nama. Jako mi je simbolično što smo Dane evropske baštine danas otvorili pričom o Vinči. Mi sad sanjamo da, ili ne, da odemo, da se dočepamo te Evrope, bar i institucionalno da kažem. Ali ono što je fascinantno, čega mislim da generalno nismo svesni, jeste da je pre 7.500 godina Vinča na području cele Evrope zapravo bez ikakvog preterivanja, a to će nam sad arheolog, jedan naučnik koji se time bavio reći, da je Vinča zaista bila jedno kulturno središte u odnosu na celu Evropu neolita, to jest mlađeg kamenog doba. Je li ona bila neko posebno kulturno središte ili kako to volimo da kažemo Brisel kamenog doba? Vinča je dala ime i kulturi koja je u okviru koje je, recimo, to vreme, koga mi zovemo neolit, dostigao svoj zenit. I zaista, vinčanska kultura je bila tehnološki najrazvijenija kultura tog vremena. I kad se kaže danas u svetu Vinča, pomisli se zaista na to vreme. Recimo, kada kažete danas... U svetu. Kad kažete Troja, ona na vas asocira na bronzana doba. Kad kažete Vinča, ona vas automatski asocira na jedno sjajno vreme, možda na jedno od najproduktivnijih vremena u istoriji čoveka. Da, Ovid je nazvao neolit, odnosno kameno doba, zlatnim periodom čovečanstva. Ja sam zapravo shvatila zašto je to tako. Zato što je bilo kameno doba, nije postojalo topljenje ruda, bakar, bronza, dakle, oružje, jel? Jel to razlog? Ne, mislim, nije razlog to što nije bilo metala. Oni su zanimljivi da je vinčanska kultura zapravo prva krenula da se bavi metalurgijom u sred neolita. Znači, oni su... A ne Mesopotamija, kako se to mislilo, tako? Mada mi se ne takmičimo ni sa kim. Ono što znamo sigurno da su neolitski vinčanci osvojili negde u srede neolita tu tehnologiju prerade bakra. Doduše, bakar u to vreme nije premenio ništa u njihovom životu. Znači, dalje je to neolit, ali je ta kultura omogućila sa tom novom tehnologijom dolazak novog doba. I zato vinčanska kultura negde ima taj svetski planetarni značaj. Znači, ono je negde, to vreme je zanimljivo što je to neko vreme kada je negde čovek bio najbliži svoje suštine. A zašto? Mislim, to zvuči opet malo i filozofski i metafizički. Kako vi kao arheolog, prosto predstavnik nauke, možete to da potkrepite? Ono što znamo sigurno da mi u neolitu imamo kulture koje imaju jako visoku kulturu življenja, visoku kulturu i stanovanja. Ljudi koji su kroz ceo neolit, mi nemamo tragove organizovanog nasilja. Znači, postoje neki tragovi individualnog nasilja,
ali nema tragova sistemskog nasilja. Znači, oni su uspeli da izgrade svet bez ratova i bez socijalnih raslojavanja. Znači, to su, ja mislim da je neolit jedno poslednje vreme kad imamo mi ta egalitarna društva, znači bez raslojavanja. Aha, u tom smislu to znači, ne matrijarhat, patrijarhat. Ne. Znači, neolitu nekako sve govori da neolit je vreme kada uopšte nema tragova bilo kakve polne dominacije. Znači, to nije vreme ni matrijarhata, ni patrijarhata. Znači, nema neke institucionalne dominacije. Ja mislim da je to jedino vreme, ako ne i poslednje vreme, kada nemamo tu dominaciju. Znači, oni su nama pokazali da se može izgraditi svet bez ratova, bez dominacije i bez raslojavanja. To sam baš htela da vas pitam. Kako biste nekome ko ne poznaje, kako biste opisali život u Vinči? Je li on bio idiličan, dramatičan, kako se živjelo u Vinči? To je zapravo i tema ove naše tribine. Ja zaista pokušavam da ne idealizujem niti njih, niti to vreme. Znači, oni su imali, znači, bilo i to vreme i nasilnih ljudi, ali oni su prosto uspevali nekako da ih izopšte i da ih marginalizuju. Tako da su oni uspeli zapravo. A kako to znači? To nimalo nije lako. Pa evo recimo da oni nisu marginalizovani sve nasilnike. Ti nasilnici bi sigurno u nekom trenutku naterali njih da rade za njih, a onda bi to bilo arheološki vidljivo. Znači, zaista se arheološki ne vidi nigde da to neko sistemsko nasilje i sve ono što govori da su oni zaista, da je to bilo jedno egalitarno društvo bez socijalnog oslojavanja. Da. Ne znam sad da sačekamo možda da nam se spusti mrak, da će se bolje videti, pa da krenemo sa onom možda našom rekonstrukcijom iz Radmilovca ili ne. Kako vidite ovo, mislim? Da li da pustim? Super. Vidite. Okej, onda ću da ja bih volila da nam uvedete sad onda gledaoce, dok ja budem tražila ovu pokrivalicu na oglednom dobru Poljoprivrednog fakulteta Radmilovac, ne znam jeste to videli, napravljen je jako dobar eksperiment rekonstrukcija života u Vinči kroz kuće. Mi, Lep i ja smo snimili jednu super epizodu i sad ćemo zajedno da uđemo kroz te ovaj, a vi nas sad uputite. Evo dok Smiljana ne nađe te fotografije, možda jedan mali uvod. Neolit je vreme kada su ljudi po prvi put počeli se bave poljoprivredom. Znači, pre neolita mi nemamo poljoprivredu. Zašto? Zato što se po prvi put, od kada se pojavio Homo sapiens, klima formirala slična današnjoj. Znači, mi imamo tri kamena doba i sva tri kamena doba imamo tri različite klime. Paleolit ili starija kamena doba je ledena doba, neolit je mlađa kameno doba i klima kao i danas. I srednje kameno doba, to je taj prelazni period kada je prošlo ledeno doba i kada su ljudi već počeli da osnivaju svoje naselja na polju. Međutim, to je, na primjer, kultura Lepenskog vira. To je mezolit, odnosno tu je smeštani kultura Lepenskog vira. U tom prelaznom periodu klima je stalno varirala i ona nije dozvoljavala ljudima da se bave poljoprivredom. I tek kada se, znači, pre nekih 8000 godina, po prvi put kreće taj klimatski optimum i po prvi put su se stvorili uslovi koji su omogućili čoveku da se bavi poljoprivredom. Znači, nije čovek postao pametni, pa je počeo da se bavi poljoprivredom, niti razvijen, on je bio od uvek razvijen, ako govorimo o Homo sapiensu, nego mu je to klima omogućila. Znači, negde tu jako bitno naglasiti koliko je klima bila važna, ona je bila ograničavajući faktor čoveku, a ne njegova pamet. Znači, zaista je Homo sapiens bio ništa manje pametan, ništa manje genijalan nikad je živo u pećini. Znači, on je u pećini živo zato što je tada bila surova klima. Znači, to je razlog bilo nje. I on ništa drugo nije mogao da radi osim da lovi. I on je preživeo je to ledeno doba. Samim tim da ga je preživeo fizički totalno inferioran, on je pokazao koliko on bio genijalan. Znači, klima je uvek bila ta, i znači, neolit, znači, kreće od onog trenutka kada se klima formirala, koja je omogućila čoveku poljoprivredu. I normalno, čovek je odreagovao, počeo da se bavi poljoprivredom, pripitomio životinje, kultivirao žitarice, počeo da živi na jednom mestu i počeo da pravi kuće. E, to sam htela da vas pitam, u kom trenutku, kada je čovek pripitomio životinje?
Je li to od pripitomljavanja psa ili uopšte ove domaće životinje? Pa nekako stiče se utisak da čovek uopšte nije pripitomio psa, nego da je pas prosto priča čoveku. Da. Čovek je stalno normalno, čovek i pas su povezani tako što je čovek stalno imao višak hrane, odnosno bacao ostatke hrane. To je zvuk nekada, da, evoluciju posla. Tako da, zapravo, pas je samo shvatio da prateći čoveka dolazi do hrane. I tu je nastala ta interakcija, onda je pas počeo da štiti teritoriju, što je omogućilo čoveku. I svoju hranu, da. Jeste, tako da. A negde pravo pripitomljavanje životinja kreće zaista sa, znači, e sad tu postavlja se pitanje, negde početku neolita, normalno, s tim što je, ti klimatski uslovi povoljni su se, nisu, oni su na Bliskom istoku, su se prvo, znači, ta klima se povoljna formirala za čoveka na Bliskom istoku pre nego na ovim našim prostorima. I onda je ta poljoprivreda krenula nešto ranije na Bliskom istoku nego kod nas. Međutim, kad se ovde stvorili ti klimatski uslovi, čovek odreagovao i počeo i on da se bavio poljoprivredom. Govorimo o ovim našim prostorima. S tim što je on sada bio u prednosti, nije morao da ide iz početka. On je već, znači, imao iskustva ljudi sa drugih prostora, neke stvari je preuzao, a neke stvari je ipak uradio iz početka. Da. I sa neolitom takođe je značajan prelaz na sedelački način života. Dakle, više nisu ljudi nomadi, ne love, ne skupljaju, nego se na jedno mesto. Znači, to je čovek omogućilo da živi na jedno mesto. I sad to je, recimo, zanimljivo zašto je to, da čak se tu razni istoričari postavljaju neka zanimljiva pitanja zašto je čovek prešao sa jednog relativno lagodnog načina života, lova i sakupljanja, zašto je prešao na jedan težački način života kao što je poljoprivreda. On je to, zapravo, kad je negde prošao ledeno doba, znači, jedno tri po hiljada godina klima bila, znači, nestabilna, međutim, nije više ledeno doba i ljudska vrsta se praktično počela uvećavati. A pri tom, što je ljudi bilo više, tako su se smanjivali lovni resursi. I to je čovek toga je bio svestan. I čovek je toga bio svestan i on je morao da traži alternativu. I zapravo poljoprivreda je alternativa smanjenja tih lovnih resursa. Znači, taj čovek koji je prešao na poljoprivredu, nije on to radio radi sebe, nego on je bio svestan radi buduće generacije. Znači, on je bio svestan da mora na vreme da traži alternativu. Znači, poljoprivreda je alternativa resursima lovnim kojih je bilo sve manje. Da. Klima je bila negde u odnosu na današnju od do 2 stepena negde više nego danas. Jel da? Malo toplija u stvari. Od 0,5 do 2, tako kažu klimatolozi, tako da, ali je to taj početak, znači, klimatskog optimuma. Da. I to je onda zapravo omogućilo, rekli smo, prelazak na poljoprivredu i prelazak na sedelački način života i samim tim da čovek u tom mlađem kamenom dobu u neolitu prvi put počinje da pravi svoje kuće sebi. I sad evo, recimo, Vinča kao naselje je osnovano negde sredinom neolita, to je bio jedan važan trenutak, to je trenutak kada su ljudi rešili jedan izuzetno važan problem. Do sredine neolita ljudi su se pomerali, znači ti naši prvi zemljoradnici su se pomerali zbog isprašćivanja zemlje. I ono kad se neko pomera, njemu se prosto ne isplati da ulaže u kuću, on pravi nešto privremeno. Zato mi imamo u prvoj polovini neolita, recimo kroz starčevačke kulture, imamo te neke kolibe, polukopane kolibe. Znači te kolibe nisu pravljene zato što čovjek u tog vremena nije znao da napravi kuću, nego nije racionalno da vi pravite kuću, ako se pomere. Da ti put iznova kuće da se selite, da. Sredinom neolita ljudi su rešili jedan vrlo važan ovaj problem, a to je, rešili su taj problem isprašćivanja zemlje, tako što su počeli da đubre zemlju. I kad je čovjek počeo da đubri zemlju, po prvi put je bio u prilici da razmišlja o kući kao trajnom stambenom objektu. I šta je zanimljivo, on je odmah napravio savršenu kuću. Ej, sad ćemo mi da uđemo u tu savršenu kuću, ali sam htjela da naglasim, to mi je nekako i romaneskno, da je zapravo Vinča naša Pompeja i da vi arheolozi i mi danas ne bi uopšte znali možda kako su te kuće izgledale, da Vinča nije
doživjela jedan stravičan, to je dva, ali poslednji stravičan požar, koji je ostavio takozvane negative na konstrukcijama drvenim od maltera i tako ste vi rekonstruisali ove kuće koje ćemo videti, jel? Da, ja moram odmah da naglasim da je arheologija egzaktna nauka. Znači, ona je zaista do te mere egzaktna da je mnogo bliža prirodnim naukama nego humanističkim. Znači, arheologija kao nauka, znači, ona se ne zasniva na nekim pretpostavkama, niti na nečoj bujnoj mašti, već zaista na egzaktnim podacima. Tako da mi iskopavanjem dolazimo do tih podataka i mi smo, recimo, neke kuće u Njelitu su sagorele u požaru, malter koji je bio nalepljen na zid, on se ispekao, a na tom ispečenom malteru ostali su kompletni otisci drvene konstrukcije. Tako da mi možemo, znači, nama je požar olakšao posao. Znači, kao što je našim kolegama u Pompeji, vulkan olakšao posao. Da, gotovo konzervirao sve. Tako da mi imamo zaista jako puno podataka na osnovu kojih možemo do detalja da rekonstruišemo njihove kuće i njihov život. E sad, mi ne moramo ovo da... Zopi, ti utišaj ovaj ton, pa ćemo mi ovo samo da gledamo i da pratimo. E, pa ovo je to ogledno poljoprivredno, to je dobro poljoprivrednog fakulteta Radmilovac i ovo su te rekonstruisane kuće. Je li ovo neka slobodna... Dobro, sad ste lepo rekli, nije arheologija ni malo nauka koja pretpostavlja i izmaštava. E, ovo je, na primer, starčevačka kuća koja se razlikuje od vinčanskih koji izgledaju gotovo kao savremene, moderne danas kuće. Da su one stvarno tako izgledale? Kako ste sigurni da je ovako izgledala kuća? Znači, na osnovu arheoloških podataka, znači oni su imali kuće velike od 20 do 80 kvadrata. Znači, drvena konstrukcija i ono što ja sada moram da naglasim, te njihove kuće su malterisane. I to je zaista vrlo važan moment, znači nisu lepljene blatom. Kao što se to obično negde čak u literaturi čak i tvrdi. Šta je blato? Blato je kad padne kiša. Pa mi hodamo po zemlje pa pokupimo blato. Pa normalno da nisu time lepili kuće, nego su mešali u određenoj razmeri glinu, pesak i plevu. Znači ako se pomeša trećina peska, trećina gline, trećina pleve, dobija se fantastična termoizolacija. I zanimljivo je da se danas u najrazvijenijim zemljama sveta najskuplje kuće upravo grade na taj način. Znači, to nema veze sa blatom. Znači, to je apsolutno... Ne znam zašto, recimo, mnoge moje kolege i zašto su u literaturi koristi taj termin blato. Jer kad vi kažete blato, vi zaista dovodite ljudi u zabludu. Zašto da ne iskoristi pravi taj termin, odnosno malter? I to jeste malter. I vi ste od toga, na taj način ste i rekonstruisali, evo, ove kuće... Vinčanske kuće u Radmilovcu. Da, normalno, mi smo, znači, oni su imali te kuće koje su malterisane, izolacija, našli smo čak i tragove krečenja kuće unutra. Ono što je mnogi iznenadilo, oni već u kućama imaju peć, znači ne ognjište kao što je, recimo, imao moj deda, pradeda i čukundeda, znači oni imaju peć u kući, to je ista peć. Evo, vidimo je tu, tako je izgledalo. To su i iste peći kao ove savremene hlebne peći, ili kako ih negde zovu pica peći. Peć, oni su na patosu imali drvene grede, preko koga su opet nanosili taj malter. I sad šta je zanimljivo, recimo vi kad zagrejete peć, ona akumuluje toplotu, a onda se ta toplota širi i patosom. Jer isti je materijal. Znači, to su već energetski efikasne kuće. Ja mislim da bi svaka njihova kuća danas zaista mogla da dobije onaj energetski pasoš. I to jeste zbunilo nekako nauku. I dan danas mnogi su u nauci zbunjeni sa tom arheološkom činjenicom da su ljudi u Neolitu imali veću kulturu stanovanja nego kasnije. Mnogo, hiljadama godina kasnije. Znači oni su tako, mi smo u Radmilovcu rekonstruisali mnogo detalja i sad ono što je recimo nama bilo zanimljivo, recimo imamo dokaze da su oni koristili tavanski prostor kao podhrobje. E, to mi je bilo zanimljivo. Kako je to arheološki dokazano da su spavali gore? Mi smo našli arheološke potvrde, znači našli smo kad se poruši jedna neolitska kuća pa onda padne ovaj patos plafon, on pade na patos. I onda vi tačno ustanovite da su oni imali dva nivoa stanovanja. Negde su čak nađeni peći gore u podkroblju ili spratu.
I, znači, pošto su koristili potkrovlje kao stambeni prostor, oni su imali potrebu da dim izvedu napolje. Znači, nisu upuštali dim u tavanski prostor, nego su to radili tako što su formirali nape. A napa je ništa drugo do ova hauba koju mi danas koristimo iznad šporeta kao deo aspiratora. Tako da su oni morali da reše. Znači, jedini način da vi izvedete dim je zapravo uz pomoć tih napa. Znači, to je sad neka naša rekonstrukcija. Normalno, mi nemamo arheološke potvrde za to, ali to rekonstrukcija s obzirom da ne postoji način da vi izvedete dim izvan tavanskog prostora, da ga izvedete skroz napolje ako nemate tu napu. Znači, ta napa se koristi danas u tradicionalnom graditeljstvu. Jasno. A kako ste, na primjer, kako znate arheološki, je li potvrđeno da su imali nameštaj? Na čemu su spavali? Su spavali na nekoj vrsti kreveta ili je bila to neka koža? Ono što, imali stolice? Mi smo, zahvaljujući opet tim kućama koje su gorele u požaru, našli otiske tesanih greda, tesanih dasaka, našli smo... Znači, dosta toga. Našli smo alat stolarski, odnosno tesarski. To od glačanog kamena su imali vrlo efikasne gleta, sekire. Znači, našli smo kompletan alat sa kojim su oni mogli da obrađuju drvo. Bušili su kamen, vidjet ćemo kasnije kako. A ako su bušili kamen, mogu su da probuše i drvo. Znači, oni su već mogli da spajaju te drvene grede i daske sa tiplovima, da ih tipluju. Znači, oni su mogli da već prave nameštaj. Mi imamo već, recimo, prikaze na statuete gde, recimo, prikaz žene koja sedi na klupi. Znači, imamo... Aha! Tako da... Figurina, da. Znači, znali su da tkaju. Tako da su oni već tada imali drveni nameštaj u kući, imali su te platforme krevete. Na krevetima su imali lanene fine prostirke i lanene fine pokrivače. Aha, a kako arheologija zna da su imali lanene fine prostirke i lanene fine pokrivače? Našli smo otiske tkanina. Znači, mi smo na keramici, recimo ako neko pravi neki keramički sud i u nekom trenutku, recimo, želi taj sud da osuši pre pečenja, on ga stavi na neku tkaninu, recimo da se malo prosuši i na dnu posude ostane otisak tkanine. I mi smo pronašli veliki broj tih otisaka. Dali smo na ekspertizu. Ekspertiza je pokazala izuzetno fino tkanje sa tankim predivom. A eksperti koji se bave tkanjem prepoznaju šta je tkanje, šta pletenje, a šta korparenje. Znači, nema nikakve dileme da je to tkanje. Arheološki smo potvrdili ne samo tkanje, nego smo potvrdili jako puno ugljenisani semenke lana. Znači, oni su bili ti genijalci koji su smislili kako da od lana dođe do konca. I sad, recimo, ne raste lan u koncima pa ga samo ubereš, nego je zaista bilo potrebno smisliti složenu tehnologiju da ti dođeš, da ti napraviš od lana konac. Znači, tu se vidi ta njihova genijalnost. Imali su razboje? Da, oni su već pravili, imali razboje, tkali su. Našli ste neke tegove, jel? Našli smo i tegove, našli smo i otiske tkanina. Znači, to je znači, već dokazano, arheološki je potvrđeno, znači tkanje, tako da oni već imaju. I recimo, oni su mogli da naprave te dušične navlake, da unutra ubace nešto meko. Aha. Da li je to bila slama ili nešto drugo, sasvim je nebitno. Tako da su oni već imali, znači u neolitu spavali su na nekim mekim podlogama, možda su to bile slamarice kakve smo mi do skora koristili, a imali su i te fine lanene pokrivače. A imali su i fine lanene mini suknje i do kolenice. Kako sad znamo da su nosili mini suknje i dvodilne kompletiće? Stvarno zvuči potpuno, kako da kažem, ne anahrono, ali science fiction, samo unazad. Zaista, arheologija ima dosta podataka i opet ja moram da naglasim da arheologija je izuzetno, znači egzaktna nauka. Mi smo našli jako puno statueta, figurina keramičkih na kojima je prikazivana odeća. I ono što je mnogo iznenadilo, njihova odeća je i suviše slična ovoj savremenoj. Znači, oni već imaju i dvodelne komplete. Tu su neki modni detalji koji su se održali do današnjih dana, to je V izraz.
Da, to se vidi na figurinama, pa možda čak i ne na ovoj, ali... Na nekim statuetama se zaista prikazano je odeća toliko tanka da se recimo naziru konture tela, tako si to može videti. Znači kao streč ili ne znam, prati liniju tela, uska odeća, to. I mi na samom nalazištu imamo jednu statuetu koja je zaista mnoge iznenadila, lepo se vidi prikaz jedne dame koja sedi i sasvim se lepo vidi da su to nepokrivena kolena, čarape do kolena i kratka suknja iznad kolena. Tako da nekako... Kao pesma neka, kao neki narodnje. Tako da mi u Vinči imamo te dve paralelne priče. Priču o njima i priču o nama i našim predrasudama prema njima. Nekako, zato je Vinči toliko zanimljiva i važna. Vinči je zaista na jedan dramatičan način promenila kompletan naš pogled, ne samo na čoveka iz tog vremena, nego na čoveka kao vrstu. Otkrića Vinče, kako se gledalo na taj period preistorije na mlađe kameno doba? Šta smo mislili, a šta nam je Vinča tako dramatično, iznenađujuće promenila u pogledu na čoveka? Pa nekako se to vreme uvek nazivalo da su to bili neki nerazvijeni, primitivni ljudi koji su želeli nekim probitnim zajednicama. Pa to su te, mislim, cijela sociologija je nekako... se najviše bavila time, ali u ono vreme kad su se pravile te sociološke studije, nije bilo ovih novih podataka. Tako da nekako s ovim podacima prosto morat će sve to sada da se revidira i da se zapravo tom našem pretku, čini se kao da smo mi nekako zaista bili nepravedni prema tim našim precima, pa smo ih nazivali raznim, definisali raznim imenima, tako da. I ono, znači, ne postoji praistorijski čovek, ne postoji. Postoji čovek koji živi u vremenu koga mi zovemo praistorija. Znači, mi smo prosto, da bi se nekako bolje snalazili u vremenu, znači, sve ono što je, recimo, pre pisma nazvali praistorijom, ono posle pisma istorijom. Znači, ne postoji ni pećinski čovek, nego, ako govorimo o homo sapiensu, postoji čovek koji živi u vreme ledenog doba. I on je prosto prinuđen da koristi prirodna skloništa. Znači, tako da, čini mi se isto nekako nespretni neki termini koje mi danas koristimo i koji zapravo još više pospešuju te neke naše predrasude prema tim našim sjajnim precima. Da. E sad, kad smo Lepi i ja pre par godina snimali emisiju o Vinčancima i Starčevcima. Starčevačka kultura je za 1000 godina starija od Vinčanske i dobila je ime po nalazištu selu Starčevo kraj Pančeva. I odemo Lepi, ja sam to sad zamišljala, ako je to zaštićeno arheološko nalazište, ja sam sad zamišljala da ćemo mi tu ipak da dođemo na što ograđeno, dolazimo mi neka njiva, neki ratar tu obrađuje i ispostavi se da je na toj njivi gde oni sad radi zapravo bilo to glavno iskopavanje i kaže nama taj čika da je na njegovoj njivi pronađen, kako on kaže, od milja mali starčevac. Meni je to bilo mnogo simpatično, a tu su bili arheolozi iz Amerike i Velike Britanije koji su to iskopavali, on je nama rekao mali starčevac. Ja sad pitam Dragana, jesu oni ti ljudi bili stvarno manji ili šta? Kakvi su ljudi bili u odnosu na nas danas, s obzirom da su ipak se drugačije hranili, sad ćemo da čujemo kako su se hranili, ali jesu bili fizički poput nas ili su bili možda manji ili veći? Ne, mislim da su oni bili jako normalno po nekoj fizičkoj konstituciji slični nama. Normalno da fizička konstitucija ljudi zavisi od načina života i od ishrane. Recimo, upalili tu dok je bilo ledena doba, zbog tog načina života i ishrane, ljudi su bili robusniji. Negde čim su ljudi prešli na poljoprivredu, praktično ljudi su imali to malo gracilniju građu, znači više nisu imali potrebe da budu robusni. Tako da čovek u neolitu i mi danas, pošto imamo relativno sličnu ishranu, relativno sličnu, smo apsolutno isti, znači po nekoj fizičkoj građi. I pa kad smo došli kod ishrane, velika je, to sam od vas naučila, da je velika zabluda zapravo da nam je Kolumbovo otkriće Amerike donelo i raznovrsniju hranu. Vaša negde teza, opet arheološki zasnovana na tome da su oni imali vrlo izbalansiranu i raznovrsnu
ishranu. I pre Kolumbovog otkrića Amerike i krompira nama. Ja se zaista trudim da ne idealizujem to vreme, nego nekako arheološki podaci govore o tome, znači da nekako sve što su radili ljudi u neolitu nekako su doveli do savršenstva. I zaista mnogi pomisle da ja preterujem, međutim, oni su pravili savršene kuće, imali su savršenu ishranu. Znači njihova ishrana je bila upravo onaka kako to nama danas nutricionisti preporučuju. Znači imali su tu idealno izbalansiranu ishranu. Oni a kako imaju, to znate? Šta imaju znači? Skoro sve što i mi. Znači, mi smo potvrdili domaće životinje, našli smo kosti, znači i svinju, i kozu, i ovcu, i goveče. I ribu, i naravno. Normalno riblje kosti, pronašli smo i divljač koriste, nisu više lovci, ali jedu divljač. Ni mi danas nismo lovci, ali ponekad jedemo divljač. Žitarice su tu i pšenica i ječam, tu su mahunarke, razne mahunarke, grašak, grahorica, tu i sočivo. Znači, znali su za proteine, jel? Sve, znači, sad nisu imali krompir i kukuruz, ni pirinač, ali za razliku od nas, oni su koristili svo ono jestivo bogatstvo iz prirode, upravo ono čega smo se mi odrekli kad je stigao krompir i kukuruz. A čega smo se mi to odrekli? Upravo svog onog jestivog bilja i gljiva. Čini, imam utisak da nekako kad je stigao krompir da smo se mi malo olenjili i da smo prestali da koristimo to bogatstvo. Pa ugljeni hidrati su... I sad, prosto, sad ne znam šta je zdravije, da li jesti gljive ili krompir, to evo, procenite sami. Znači, tako da oni su imali mnogo, mnogo raznovrsniju ishranu nego mi. A po nekim proporcijama figurina, jel možemo da zaključimo to, kakve su građe bili, su to ipak bile neke onako korpulentnije žene, okej, bile su boginje majke, tako su ih prikazivali, ali... Kažete, znači, konstitucija je bila slična našoj? Da, apsolutno. I sad ono, evo recimo, ako pogledate vinčanske statuete, one su... Pa to? Tamo imate... Za razliku, recimo, nekih ranih vremena, recimo, ako se setimo Vilendorske Venere, gde imate prenaglašene ženske tribute, a već, recimo, kod, negde u Neolitu vi imate vrlo žene prikazane, imate jako vitke figure, da. I tu naravno ne vrate da se tu radi o promenu ideala lepote. Sad, recimo, u svim onim vremenima kada se teško preživljava, ideal lepote je žena sa prenaglašenim atributima, a u svim onim vremenima kada se živi u blagostanju i kada niste opterećeni preživljavanjem, i da lepote je bitka figura. Tako da, sudeći po tim statuetama koje mi iskopavamo, oni su zaista živeli u blagostanju. Ali odlična je ova paralela sa ovim današnjim vremenom i poplavom i epidemijom planetarnom gojaznosti. Znači da nam mnogo šta fali u egzistencijalnom... smislu. Normalno, nisu oni preterivali znači, pogledajte statuete, nisu oni bile ni nešto mršave, ali su... Ono što, ne, a to što ste rekli, vratili nju tela te statuete, stvarno. Ono što bi mi danas rekli, taman. Taman. Ili, ili čepna Venera, jel? A šta je ovo? Ovo kada... pošto, recimo, ja imam problem sa mlađim ljudima kad treba da im objasnim šta je pleva. I ovo je jedan trenutak kada na Radmilovcu naš sjajan majstor Bobi meša ovaj malter, tako što je znači pomeša se glina, pesak i pleva. Ovo je pleva, to što se vidi belo. Pleva od žita. Znači, pleva je opna oko zrna žita. Tako da oni su znači koristili sve, znači ono što znači ostane od žita. I ta pleva je jako bila važna, je važan građevinski materijal. Pleva smanjuje specifičnu težinu malteru. Vi recimo, ako biste malterisali bez pleve, nekako težina maltera bi padala. Ali ako se doda pleva, pleva smanji specifičnu težinu malteru i vi možete da nanesete deblji sloj. Onda pleva, recimo, kad je potopite u vodu, ona nabubri. A ako je držite duže, ona krene da fermentiše. A u procesu fermentacije vi imate dosta vazduha. I onda vi dobijete jednu vazdušastu smesu koja je zaista fantastična termoizolacija. Pa meni je fantastično kako sad jedan vinčanski čovjek pre 7,5 hiljada godina dođe do svih tih zaključaka. Šta on isprobava,
to milion puta... Pazite, ovako, čovek znači, se suoči sa određenom potrebom. Znači, on je mogao samo... mnogi se, recimo, koji se bave naukom, nekako se ne slažu sa mnom u ovoj... Ja sam malo pre rekao da su oni odmah napravili savršenu kuću. I mene mnogi odmah ovako prekinu, kaže, pa ne može odmah, mora postupno, je li tako nešto sve u nauci? E, to vas pitam, kako dođu do toga? Mora postupno. Međutim, taj čovek koji, recimo, napravio kuću, i on je u toku samo jedne zime shvatio sve probleme koje on ima. Nije on mogao da čeka da mu neka sledeća generacija reši njegov problem. Znači, mora on odmah. On živi u trenutku sadašnjeg, da. On kad bi čekao da mu sledeća generacija to reši tu potrebu ili taj problem, on ne bi preživao. Znači, mora on. Znači, on je samo u toku jedne zime. On je imao potrebu da napravi kuću koja ne prokišnjava. On je imao potrebu da napravi kuću koja se lako, koja možda se greje. On je morao da napravi kuću koja se lako održava. Znači, on je zaista vrlo brzo, znači, shvatio sve probleme, znači, dovoljno je da preživite samo jednu godinu, jednu zimu, jedno leto i da shvatite sve probleme. Znači, a su, šta mislite, su delili jedni drugima ta iskustva? Pretpostavljamo da su govorili istim jezikom, jesu imali zajednički jezik? Jesu, kako no, znači, od kad se pojavio Homo sapiens, on govori, on ima jezik, jedino čini mi se u holivudskim filmovima da čovek mumla. Znači, on zaista govori. Ali pazi, vinčanska kultura se prostirala na užasno velikoj površini, gore od Transilvanije dole do Skoplja. Znači, ceo taj prostor vinčanske kulture, tu se vidi da njih nešto objedinjuje. Zaista, recimo, imate u Transilvaniji, u Vinči, u Tuzli, na Kosovu, iste predmete. Recimo, ovom Transilvancu po materijalu je mnogo bliži ovaj sa Kosova, po materijalu, nego onaj njegov komšin iz današnje Mađarske. Što da? Isti materijal. Znači da njih nešto zaista povezuje. Verovatno isti jezik, ista kultura, ista religija, ista mitologija, isti mitovi. Normalno, verovatno da su na okolnim prostorima su živeli, postavili su neke druge kulture s kojima su oni trgovali. I živjeli u dobrosusedskim odnosima. I sad opet kažu da li su ti ljudi živjeli, da li su imali neki drugi jezik, verovatno da jesu. Ali to njima nije problem da oni sarađuju i da trguju. Mi dobro znamo da kad je u pitanju trgovina i ljubav, da nema jezičke barijere. Tako je, da. Tako da su oni, znači, bez problema, kao što im i danas, da postoji ta jezička barijera. Tako da su oni vrlo lako tu jezičku barijeru uspjeli da savladaju. E da, a to ste počeli da pričate, pa sam vas prekinula sa ovim. Oni su zapravo delili ta svoja zajednička iskustva. Prosto je li im uređenje bilo, jer su bili društveni, da su zajednički dolazili do tih problema, jer su bili, ne znam, individualci. S obzirom da su živjeli u jednom naselju, da Srejović kaže da misli da u jednom vinčanskom naselju možda živjelo 2500 ljudi. Onda mnogo ljudi na jednom prostoru. Bili su upućeni jedni na drugi, jel? Kako da ne? Mislim, vidite, imate, recimo, imamo jedno urbano naselje u Vinči, zaista urbano. Ja, evo, htio bih u ovom trenutku da kažem da to nije proto-urbano. Proto-urbano, ja mislim da i ne postoji. A šta znači proto-urbano? Ili je urbano ili nije urbano. Mi imamo jedno vrlo uređeno naselje. Znači, gde su kuće pravljene u nizovima. Između nizova kuća se savršeno lepo prepoznaju komunikacije. A u nizu imamo istu orijentaciju kuća, nema dvorišta, nema okućnica. Nisu držali domaće životinje tu u kućama? Ne, nema, drago. Znači, nema poljoprivrede, mislim, nema. I sve nekako govori da je Vinča u neolitu bila čak i gradsko naselje. I ako se budućim iskopavanjima to zvanično potvrdi, a puno toga govori da jeste, onda bi to značilo da je Vinča jedan od prvih evropskih gradova. I sad je vrlo važno naglasiti, kad se kaže grad, mora se imati neki jasan kriterijum šta je grad, a šta selo. Po definiciji, gradsko naselje je svako ono naselje u kome više od 50% ljudi živi od nepoljoprivredne delatnosti. Znači, ako u nekom naselju više od 50% ljudi živi od trgovine, prerade i zanata, onda je to gradsko naselje. Sad recimo, ja kad sam počeo da živim u Vinči, negde 83. godine Vinča je bila seosko naselje, danas je već gradsko. Znači, šta se to promenilo u Vinči za ovih 37 godina, koliko sam ja tamo, samo se odnos poljoprivrednog i nepoljoprivrednog stanovništva promenio. A mi već imamo dosta potvrda da u Vinči
ima da stanovnici Nedeljske Vinče jako puno putuju, jako puno trguju. Jednostavno Vinča se našla na jednom fantastičnom mestu na raskrsnici puteva. Hoćete da kažete da onda više od pola 50% stanovništva se bavilo ne poljoprivredom, odnosno trgovinom? Dosta toga zaista ukazuje. Recimo, oni su se prosto, sama ta pozicija Vinče nametnula njima da se bave trgovinom. I oni su bili posrednici u trgovini, recimo, obsidijana, koji je bio jedan od najdragocenijih i najtraženijih sirovina tog vremena. Od obsidijana se prave vrlo oštra sečiva. I dan danas su mikrohirurgiji. Apsolutno, znači, ja mislim da je to najoštrije mehaničko sečivo koje čovek ikad drža u ruci. Znači, oni već prave ta oštra sečiva, prave te kompozitne alate, recimo toliko oštre da su mogli sa njima i da se briju i da kose travu. Ali mi to znamo. Našli smo normalno jako puno obsidijana u Vinči i znači obsidijan je bio jako redak, bilo ga je svega na tri mesta u Evropi, bilo ga je na Siciliji, bilo ga je u Grčkoj, jedno ostrovo Milos i na Karpatima. Preduzimljivi trgovci iz Vinče su dolinom reke Tise odlazili do Karpata i u velikoj količini donosili u Vinče obsidijan. Da bi svi ovi okolo, prosto njima je bilo jednostavnije i lakše da dođu u Vinču da ga kupe nego da ide na Karpati, jer je Vinča bila na raskrsnici na glavnom putu. Tako da je Vinča bila jedan od najvažnijih centara za distribuciju obsidijana. Je li ovo obsidijan? Baš sam ga tražila. Da, jeste. To je obsidijan. Ovo crno, da. I sad normalno dolaze ljudi sa svih strana u Vinču da kupe nešto što svima treba, a onda je to bila lepa prilika da im oni prodaju još nešto. Znači, stanovnici Nedeljske Vinče su iz današnje Tuzle, dolinom reke Bosne i Save, u Vinču transportovali so i tu so dalje distribuirali. So je normalno izuzetno važna i značajna i dragocena. I tad bila njima, i to tad su shvatali. Apsolutno bila. Inače, zanimljivo da je Tuzla u sastavu vinčarske kulture, okre vinčarske kulture. A ovi iz Vinče su imali neke svoje lokalne proizvode koji su bili jako i jako utraženi i dragoceni. Oni su proizvodili boje. Boje i nakit. Sad zamislite sve bez boja. A oni su na Avali imali neke jako zanimljive rude, minerale, recimo cinabarit. Cinabarit je jedna ruda koju su oni mleli i dobijali pigment, one prelepe cinobar crvene boje. A pigment crvene boje bio u svim vremenima jako skup i jako tražen. Evo, taman smo došli. Evo, ovo je cinobar. I sad ono što je zanimljivo, recimo hiljadama godina posle Vinče, svi oni koji su nekako bili uspešni, trgovali su crvenom bojom, od Feničana pa do Venecije. Na Avali ima i malahita, od njega su pravili skupoceni nakit. Je li ovo malahit, ovo je drugo? A mogli su dobiju i zelenu boju, na Avali ima i azurita, na Avali ima okera, tako da nekako oni imaju nešto što drugi nemaju i nešto što svi drugi hoće da imaju. I toliko o primitivnom praistorijskom čoveku iz kamenog doba kad je njima zapravo jedna od vrhunskih vrednosti bila boja. Boje, oni su zaista, sad normalno, boje hoće svi, ali ono što je zanimljivo, oni su recimo putovali, pošto trgovci bili, oni su stizali do obala Egejskog i Jadranskog mora i to peške. I kako to znate? Znamo, našli smo i u Vinči, i širom vinčarske kulture, ali i širom srednje Evrope jako puno nakita od mediteranskih školjki. U to vreme bio jako popularan taj nakit od školjki sa Mediterana, tako da mi znamo da su postale te veze. I sada, recimo, koliko je trebalo jednom našem prabeograđaninu da stigne do današnjeg Soluna, recimo, Peške, naravno, tad nisu imali peške, ni točak. Peške, znamo, pazite, odade do Soluna, neki kažu 100 somuna, međutim, izgleda da je mnogo manje od 100 somuna. Koliko je, ste izračunali? Pešak, recimo, pređeš 6 km na sat, i su, ako je dobro kondicija, oni su, dobro, a oni su bili... E, to mi recite, su bili u dobroj kondiciji? Kako da ne? Bili bilo gojazno. Oni su, znači, višli peške, bili su stvarno fizički aktivni, idu po ravnom, idu dolinom Morave i Vardara. Znači, dolinom reka, znali su dolinom da im je to. Reka, idu. I, e sad, zašto? I mogli su za dve nedelje da stignu. Znači, oni su mogli dnevno da izdvoje do 10 sati za putovanje. Do 10 sati. Znači, on je mogao dnevno do 50 km da pređe. I kad vi to pomnožite, podelite, dođete do dve nedelje. I sad, šta je dve nedelje? Znači,
dve nedelje, koliko sam umor za, koliko sam umor za jedan dan? Nek su tri somuna za dan, onda je to, onda to zaista nije 100 somuna, nego mnogo manje. E sad, zašto bi neko išao toliko daleko? Da. Zbog, on išao zbog nakita. E sad, zašto bi neko prevalio toliki put zbog tog nakita? Taj nakit je očigledno bio jako dragocen u to vreme. Jako dragocen. Jer se, zaista se nalazi širo. E sad, šta je nama... Muški ili ženski? Jer se zna ko je nosio taj nakit? Mogu i muškarci i žene, najvjerojatnije da su mnogo češće to nosili žene. I sad recimo, šta je nama, taj nakit je bio isto toliko dragocen kao nama zlatni nakit. I sad šta je nama zlato? Nama je zlato dragocenost. Da. Šta je nama do skora bilo zlato? Platežno sredstvo. Mi smo plaćali do skora zlato, a koristili smo novac kao žetone. Do skora je novac morao da ima pokriće u zlatu, danas više ne mora. A do skora je moro. I sad ako mi smo plaćali do skora sa našim dragocenostima, oni su mogli da plaćaju sa svojim dragocenostima. I recimo neki taj nakit bio njihova dragocenost. E to sada njemu olakšava trgovinu. Znači jedan trgovac koji nema njivu, on je mogao da sa tim nakitom da kupuje. Tako da oni, znači već sad im mogu, i sad recimo jedan trgovac iz Vinče kad ode u Tuzlu po so, ne nosi ništa teško, on je mogao sa tim nakitom da plati tu so. Ta so je bila dragocenost. I sad, taj nakit je bio dragocenost. I sad recimo čime je on to plaća kad ide dole na Mediteran? Pa sa svojim dragocenostima lokalnim, šta su njegove lokalne dragocenosti, pigmenti boja i nakit od malahita. I bakar koji se već u to vreme javlja. Da nisu to ove? Jesu. E, baš me zanimalo da posledaju te škole. I sad evo šta je još tu, recimo, on ne mora čak ni hranu da nosi. Na tom putu su druga naselja. Znači, on može hranu da kupi, međutim, gle, čuda, svi se raduju tom trgovcu. I svi se otimaju ko će da ugosti trgovca. Zašto? Zato što je taj trgovac u to vreme bio jako dragocen. On je prenosio informacije, znanja, tehnologije, semena. On je bio internet u neoli. Tako da su oni već, i onda nije ni čudo što su svi se nekako otimali od njih, svako je, čak su ga... A isto tako su mogli da ga opljačkaju i da uzmu to za sebe, zar ne? Mogli su, međutim, to je bilo vreme kada su oni zaista na jedan efikasan način izopštavali iz društva sve te koji su hteli da dođu do onoga što mu ne pripada. Normalno, oni ako se kretali, kretali se danju, noću spava, tako, znači, negde u kostima kod nekoga. Možda su se kretili nekim karavanima, ali tako da, očigledno da su oni već, znači, već tada... Jahali životinje? Ili su samo peške išli? Ne, peške, nekako najlakše je otići peške. Mi smo danas, nažalost, zaboravili, isključili smo iz našeg, mi čak mislimo da se peške ne može nigde stići, evo čak ni od Grodske do Beograda, a to se vrlo lako peške može proći. Znači, ono što je zanimljivo, znači, ljudi su u neolitu razrešili, možemo komotno reći, osnove ekonomije i već tada počinje informatička revolucija. Znači, informatička revolucija kreće sa trgovcima. Koliko brzo putuje trgovac, toliko brzo putuje i informacija. A kako to, na primjer, zaključujete? Na osnovu čega? Pa evo, ako trgovac, znači, stigne od Vinče do Egejskog mora za 15 dana, za dve nedelje, znači, toliko je brzo putovala informacija. Znači, nije informacije sada trebalo mnogo više vremena, onoliko koliko, tako da to zaista i jeste vreme kad počinje informatička revolucija. A čije su ovo kuće, lepi? E sad, to je ono nešto što dolazi posle Vinče. A posle, onda da vratim. Da, vratim, tako da to možemo negde. Na kraju, okej. A koliko, da li je mogla neka arheobiologija, ne znam ko, da rekonstruiše, koliki im je bio životni vek? To je teško ustanoviti zato što mi imamo jako malo njihovih grobova. Znači, ima jako malo nekropola. Kako se to objašnjava? Nađene su dve svega nekropole od tolike civilizacije. Ono što je zaista ovako zbunjujuće za mnoge, našli smo preko 600 nalazišta vinčarske kulture na celom ovom prostoru. A na samo dva lokaliteta smo našli po 20 grobova. Tako da mi zaista na tih duše i nekoliko još pojedinačnih,
Tako da mi ne možemo da donosimo nikakav sud čak ni u njihovom načinu sahranjivanja na osnovu tako malog broja grobova. Pa gde su sahranjivanje? Ne znamo, prosto to ne znamo, ali ono šta recimo... Dobro, ne smete da pretpostavljate, ali što nema, sve drugo ste našli, našli ste Grnčariju, a niste našli grob. Očigledno je da je njihov odnos prema životu i smrti bio drugačiji nego naš. Recimo, oni nemaju kult lovca, nemaju kult ratnika, ne slave smrt. Oni slave život i zato slave majku kao simbol života. Rađanja, plodnosti... Da. I svega onoga što je majka zaista simbol. Tako da, evo, i ove veliki broj ovih statueta, figurina koje mi pronalazimo upravo govore, idu prilog tome da je negde osnovni, što tiče njihove religije, da je slavljenje života bio osnov njihove religije. Da, ali opet što hoćete da kažete, da su na neki način, dobro, nisu imali kult mrtvih, ali šta su radili sa naše biste kosti? To će neke buduće generacije, verovatno, da... Na ta dva lokaliteta našli smo prosto skelete, gde su pokojnici polagani u grob, u položaju fetusa, na bok. I to je do duše bio neki... I svi su tako, u te dve nekropole. U te dve, da. Ali to opet vi ne možete da iznosite iz toga neki širi zaključak, jer to je toliko malo da zaista je teško doći do zaključka kako su u to vreme. Možda je to prosto, možda neka kolonija nekih trgovaca sa strane, mi to ne znam, ali zato kažem, nemoguće je doneti neki širi zaključak na ostalo tako malog broja grobova. Tako da mi ne možemo da znamo nikoliko je njegov bio životni vek. Ali znamo, recimo, mi smo našli, recimo, na Lepenskoj viru, recimo, imamo neke skelete gde se vidi da su ljudi mogli da živi preko 80 godina. Stvarno? Znači, onaj ko je imao sreće da ne umre od infekcije, mogao je da živi. E, od čega su umirali? Jel imate neke podatke, pa, sigurno? Zato što ne, teško je, imati je nema grobova, ali recimo, onaj ko je imao sreće da ne umre od infekcije, zaista je mogao da živi jako. Infekcija je bila do skora dok se nisu pojavili antibiotici i normalno velika smrtnost dece. Da. I sad recimo neko je živeo 80 godina, neko umro na porođaju i šta vi dobijete? Dobijete prosek 40 godina. Da, to ne znači da su ljudi umirali kao starci sa 40 godina, nego to je prosek. A jedno je prosek, a drugo je realan život. Jasno. E, a ovde... Samo da vidim šta smo još prošli, mislim da bi neke stvari... Šta je ovo, na primjer? Evo, ovo je zapravo, ovde sad imamo ovu figuricu koju smo malo popričali, gde se savršeno da je to vidi, jeste, ta njihova odeća, odnosno moda. Moram da primetim da je jako zgodna, baš, nekako ima kubline. Tako da se, evo, tu zaista ima jako puno nekih modnih detalja, gde se lepo vidi. I evo, tu je taj, evo, to su ovde, imamo dva otiska tkanina. I ovo je rekonstruisan razboj tu i normalno potvrdili smo lan kao... E, znate šta vas nisam još pitala? To je jako zanimljivo sad kad ste rekli otisci. Isto ste tako po otiscima fermentacije u Grnčariji mogli da zaključite da su pravili pivo? Ili nešto slično pivo? Oni su u Neolitu sigurno koristili jedan napitak koji je sličan pivu. Fermentacija je normalno prirodan proces, mi smo našli tragove fermentacije na unutrašnjim zidovima keramike, to se arheološki i fonezički može ustanoviti i videti. Na Bliskom istoku je potvrđeno zaista korišćenje piva, imamo čak i neke crteže na Bliskom istoku gde se pivo pije iz jednog krčaga, keramičkog krčaga na slamčicu. Znači, prvo to njihovo pivo nije imalo toliko alkohola, mi smo pravili jedan godin jedan eksperiment u Vinči i neolitsko pivo može da ima svega od 1,5 do 2% alkohola. Zašto? Zato što vi ne možete na taj način dobiti više od tih 2% nekom prirodnom fermentacijom i ono je bilo vrlo hranljivo. Znači, pivo je negde sve do antičkog doba se tretiralo kao tečni hleb. Što je bio jedan vrlo hranljiv napitak sa jako malom količinom alkohola, tako da ukus mu je bio drugačiji nego ukus našeg piva. Recimo, mi imamo hmelj, kod nas recimo imamo začinsko bilje, recimo hmelj je začin za pivo. E sad možda su oni to svoje pivo začinjavali
začinjavali sa nekim drugim biljkama, travkama, je li tako, začinima. E sad, to je na nama sad u nekoj budućnosti da otkrijemo to neko njihovo začinsko bilje sa kojim su oni mogli, recimo, da poboljšaju ukus tom njihovom napitku koji je sličan pivu. E sad, zašto su, recimo, pili, to na Bliskom istoku, taj crtev, zašto su oni pili pivo iz ovih kačaga na slamčicu? Zato što ga nisu cedili, pa je nekako na površinu gore ispliva i ono zrnavlje žita. I onda najsigurnije je ako umočite slamčicu do dna i tako pijete, da ne bi prosto... Jasno. E onda u nekom trenutku, kada su ljudi počeli da to pivo, da ga filtriraju, ili tako, i da... E onda su počeli da ga piju isto kao i mi. I recimo mnogi pjevari, recimo danas, ukrštaju krigle na sredini stola, a da nisu svesni zašto to rade. To je zapravo ujedinjavanje krigli, odnosno ujedinjavanje svih tih krigli piva u onaj prvi, simboličko ujedinjavanje, onaj prvi zajednički vrč iz koga su svi pili. Nekad zajedno. Pili, jeste. Tako da je to jedno simboličko ujedinjavanje svih tih krigli. Pa jesu, kako su jeli? Jesu jeli zajedno porodica dobro, znači nisu imali ognjište kao naše pradede i čokundede, nego su imali tešnje? Suština je ista, samo što je... Jeli su porodično zajedno? Da, apsolutno, znači zajedno su pili i ono što je, recimo, zanimljivo, da mi imamo kuće u kojima zaista žive porodice, znači nekako... Ta neka, to, ne tri generacije, četiri ne, nekako funkcionaliza tih kuća, nekako govori da u jednoj kući živi jedna biološka porodica. I neko recimo, preuzme odgovornost da formira svoju porodicu, a oni su preuzimali tu odgovornost mnogo ranije nego mi danas. Pitam se zašto. No, i onda se za njega pravila nova kuća. Tako da, nije bilo teško nabaviti novu kuću. Recimo, nije bilo više generacija u jednoj kući, tako da su oni već tada nekako... udrli neke visoke standarde. Da. E, a jel ovo, kažete da je ovo jako važno kako su bušili kamen i pravili sekire? Da, recimo, evo zanimljivo, recimo, mi smo našli kamene alate gde su oni savršeno precizno bušili. I to, mi smo ustanovili kako su oni bušili kamen. Evo ovde imamo jedan kameni pivu koji je vrlo precizno probušen. I našli smo neke poluproizvode gde se vidi da su oni to radili uz pomoć jedne cevke. I sad šta su oni imali cevasto u to vreme na raspolaganju? Imali su trsku. Trska je normalno meka, ali su ti ljudi bili zaista genijalni. Oni su napravili rotacioni luk. Znači, trsku su punili peskom. Evo ovde imamo jeste. Znači, rotacioni luk, kanap, probuče se trska puna oštrog kvarcnog peska. I kad se jako povlači luk, trska rotira velikom brzinom, vrši trenje na pesak, a pesak kao abraziv buši kamen. Znači, pesak je taj koji buši. I... Vi to rekonstruisali da potom... Da, mislim, to zaista radi, ja sam probao. Njima je bilo potrebno ne više od sat i po vremena da probuše, recimo, bilo kako kamen. Ja sam probao, ali sam vrlo brzo odustao. Jer sam shvatio da će mi trebati dan i dani. Međutim, ako bih ja bio vredan i narednih 5 godina vežbao svaki dan, bar po pola sata, posle 5 godina vežbanja ja bih to mogao da probušim za sat i po vremena. E u tome jeste poenta. Oni kreću da vežbaju sa 6 ili 7 godina svakodnevno sve veštine. A ne idu u teretanu, nisu imali potrebu kasnije da idu u teretanu, nego... I do neke 12. 13. godine oni su sve usavršili. Sve, i to pasne kroz ikru. Znači, oni već tada imaju ono što mi danas zovemo učenje kroz ikru. Odnosno, a to je danas vrhunac obrazovanja. E sad, logično pitanje, kako ste to zaključili? Imate arheološki potreb? Imamo, normalno, dosta arheološki. Znači, prvo ta njihova veština, to što su oni sve doveli do savršenstva je upravo zato što su imali savršen obrazovni sistem. A drugo, našli smo otiske prstiju. Znači, mi smo na keramičkim posudama, nekim malim, minijaturnim, našli otiske prstiju, dali smo to forenzičarima, i forenzičari su utvrdili da su to otisci dece stare od 6 do 11 godina. Znači, dece su se kroz igru učila. I to niste našli jednom, nego ste našli više potvrde. Da, našli, tako da imamo potvrde, zaista, da oni već uče kroz igru. I sad, recimo, šta je tu zanimljivo, recimo, ako je neko bio do te mere genijalan,
da smisli kako da precizno probuši kamen, onda se tu postavlja i nameće jedno logično pitanje, da li uopšte ima nešto što on ne može. Znači, on je u to vreme mogao da zadovolji svaku svoju realnu životnu potrebu. I sad, normalno, ovde treba naglasiti potrebu. Zašto? Zato što smo mi danas malo pomešali potrebe i želje. Recimo, potreba je da imam kuću, a želja je da imam palatu i jahtu. Potrebu ja moram da zadovoljim, želju ne moram nikada i neću zaista biti uskraćen ni za što. Iako mi neko baci onaj crv sumnje, kako mi je ta jahta baš nešto potrebna. E pa to je i zapravo tajna njihove sreće, da no, nekako ste vi to divno rekli, da je to zapravo bilo zaista neko poslednje razdoblje u nekoj u našoj praistoriji, istoriji čoveka, da bez ratova i srećno neko. Njihovi društveni odnosi, ja bih to zaista htio nekako da naglasim, sve nekako govori da njihovi društveni odnosi nisu zasnovani bili na takmičenju, već na saradnji. Mm. Znači, oni su se radovali tuđem uspehu kao svom, tako da su oni... Na osnovu čega to kažete? Pa se ne bi oni mogli da izgrade sve to, a da to zaista nije bilo tako. Kako izgraditi jedan svet u kome vi imate, nemate socijalnog raslojavanja? U kome nemate... A to znamo da nije bilo socijalnog raslojavanja jer su svi imali identične kuće, jel? Ne, nisu identične, ono malo neko ko recimo ima veću porodicu, ima veću kuću, neko više radi pa ima više, ali ono što znamo, oni nisu živjeli tuđega rada. Znači da su svi žive, recimo da svi žive od svog rada. I sad neko će reći, ali kako vi to znate? Od vama dokaz da svi žive od svog rada. Pa svi imaju one prelepe kuće. Pa ste nemoguće da svi imaju lepe kuće ako svi ne žive od svog rada. Znači, nema tragova... Neka vrsta socijalizma, jel? Znači, nema tragova socijalnog stavanja. Ali pazite, već imaju privatnu svojinu. Aha, imaju, da. Imaju, tako, znači, tako privatna ima svojina je krenula nekako sa džubrenjem zemlje. Od viška. Kad su ljudi počeli da džubre zemlju, ona stalno rađa, hrani njega i njegovu porodicu i to pače zemlje da kome on trajno živi i postaje vremenom njegovo. Znači, mi već u Nelutu imamo privatnu svojinu, imamo viškove, imamo trgovinu, a nema socijalno obostojavanje. A šta to znači? To znači da ipak nisu u pravu svi oni sociolozi koji tvrde da je socijalno obostojavanje počelo sa viškom. Znači, prosto, evo, mi imamo podatke da to nema veze sa viškom raslojavanja. Ali sa čim ima veze raslojavanje? Ima veze sa sistemom vrednosti. Znači, u svim onim vremenima kada je bilo prihvatljivo da se živi od tuđega rada, bilo je socijalno raslojavanje, u neolitu je bilo zaista neprihvatljivo i zato ga nema. I sad, kako, recimo, može viša kao nešto što je jako dobro da da nešto što je jako loše? Šta oni rade sa viškom? Recimo, pojavi se višak, višak automatski oslobađa deo njih da se bave proizvodnjom. I oni kreću da putuju, trguju, donose ono što ovde nema, ali donose još i nešto, nove informacije, nova znanja, nove tehnologije, nova semena, nove ideje i tako doprinose dobrobiti cele zajednice. Znači, višak u sistemu vrednosti kakav su oni imali u neolitu, bio je u funkciji dobrobiti cele zajednice, a ne u funkciji bogaćenja pojedinaca. Zvuči kao utopija, a ono što je neverovatno ili verovatno jeste da je ta utopija bila moguća, da se desila, ali da prosto ne možemo nikako da je povratimo. Zvuči zaista nestvarno, ali evo recimo arheološki, znači prosto vi nemate to neko ko ima privilegije. I sad kako mi znamo da nije bilo privilegija? Pa zato što se te privilegije arheološki vrlo lako vide. Oni su vidljive, recimo, u svim nekim kasnim vremenima, kad kreće to raslojavanje, vi vidite, arheološki se vide privilegije. Znači, oni su vrlo vidljive, recimo, što imate mnogo veću kuću, imate palatu, imate mnogo luksuznije, sve ono što nađeš u jednoj kući, imaš kuću u centru, ostale kuće su negde na periferiji manje, a onaj koji je, recimo, bio neki, ajde kažem, lider, vođa ili ne znam, ima negde u centru, znači, te privilegije se apsolutno vide, arheološki su vrlo vidljivi. Vidljive, znači privilegije su vidljive, arheološki, u neolitu se ne vide, znači da ih nije ni bilo. Pa što je takva jedna civilizacija morala da umre? U smislu da nam danas izgleda kao potpuna utopija, da se tako ništa
nešto nikada ne može vratiti. Šta se desilo, Vinči? Ono što govore arheološki podaci, recimo, govore da se ta kultura ugasila negde oko 4.500 godina pre nove ere. I nje zaista posle toga više nema. Ugasila, jel se asimilovala sa nekom drugom? I sad, šta se još arheološki vidi? Vidi se arheološki da recimo zadnjih 100 godina trajanja te kulture da se naselja izmeštaju na uzvišenja. To do tada nije bio slučaj. Nije. Do tada su se naselja nekog gradile na otvorenom prostoru. I, međutim, već krajem inčanske kulture se naselja izmeštaju i utvrđuju. Znači da, već počinu... Ne, to je već opet sve posle. Znači da se ta naselja utvrđuju... Ovako se utvrđuju? To kasnije. Oni već imaju te neke palisade oko naselja, izmeštaju ih na jako branjena pozicije. E sad šta se... Znači da već počinju ratovi. E sad, otkud ti ratovi posle zaista toliko dugotrajnog perioda mira... Znači, malo prije smo rekli da su oni prvi počeli da se bave metalurgijom. I to njihovo znanje je nekako vremenom došlo do drugih. Je li to nauka potvrdila da se vinčanska kultura prva bavila metalurgijom? Apsolutno. Znači, oni su, ajde, možemo kažemo, tvorci tog prvog modernog doba. Znači, vinčanska kultura je udarila temelje svim kasnijim evropskim civilizacijama. I ona zaista ima, nesumnjivo, ima velik... ona je vrlo važna u definisanju evropskog identiteta. A gde su pronađeni ti tragovi, na primjer, to je Cambridge beše isto da Mi recimo imamo pločnik kod Prokuplja, to je lokalitet vinčanske kulture, tamo imamo potvrđenu metalurgiju, imamo u Belovodama kod Petrovca na Mlavi, u Jarmovcu kod Priboja. Znači, prosto imamo... Na teritoriji vinčanske kulture u to vreme imamo potvrđenu metalurgiju, međutim, metal u to vreme nije nešto bitno promenio u njihovom životu, znači, to još uvijek metalna doba, ali je ta kultura sa tim otkrićem omogućila dolazak metalnog doba. I sad, recimo, kad su ljudi, to znanje došlo do drugih, ljudi su nekako počeli da se pomeraju u potrazi za rudnicima. To normalno nije razlog za rat, bilo je dovoljno za sve, kao što je bilo dovoljno za sve i obsidijane, je li tako? Međutim, to pomeranje što zbog potrage, recimo, za rudnicima, što izgleda i zbog promene klime, to pomeranje dovodi do jedne ozbiljne krize. A nekako u kriznim vremenima, znate ko sad osjeća svoj taj trenutak u kriznom vremenu? Upravo svi oni izgleda koji su bili marginalizovani zato što su hteli da žive od tuđega rada, pa im tadašnji sistem to nije dozvoljavao, oni sada koriste krizu i prave taj obrt. Odnosno, oni sada uz pomoć te krize nameću svoj način razmišljanja i svoj sistem vrednosti i oni sada kažu zašto bi mi kopali, to je težak posao, zašto mi nekog ne bi recimo doveli da radi umjesto nas. I tako da, onda su vrlo brzo verovatno došli još na jednu ideju, kaže zašto mi ne bi sve te važne resurse stavili sad pod svoju kontrolu. Ne zato što resursa nema dovoljno, nego su... Ali... A ko su ti drugi? To su neka druga plemena koja su živjela u... Ne mora da znači. I normalno, vi imate recimo... Vi dolazi do promene sistema vrednosti u okviru jedne kulture, u jedne zajednice, to ohrabruje i one slične na svim prostorima. Znači, to sada kreće lančano, to je sada jedan globalni proces i počinju ratovi. Znači, negde ratovi nisu počeli zbog manjka nekog resursa. To prosto arheološki ne može da se vidi. Ratovi su, čini mi se, počeli zbog te ideje da se živi od tuđega rada. Znači, ta ideja je bila prisutna i ranije i u tokom neolita, ali su oni uspešno uspeli da suzbijaju tu ideju. I nekako kriza, pa mi dobro znamo da u svim krizama nekako dolazi do tih koriste, znamo ko koristi krizu, je li tako? Tako da je u to vreme. Tako nekako kad su počeli ratovi, sve se preko noći promenilo. Ali sistem vrednosti je. Rat nameće taj novi sistem vrednosti koji sada počiva nekako na pljački, na ubistvima. Nekako rat i pljačka postaju privredna grana. Nekima čak u to vreme i glavna. Oni nisu mogli da prihvate nešto što je apsolutno negiralo njih same. I zato se ta civilizacija gasi. Njima se sve desilo što i nam. Sa njima se završava neolit, počinje metalno doba i sad, recimo, u tim slojevima, posle njih, to se arheološki zaista sasvim lepo vidi, kako su počeli ratovi, tako su nestale one lepe kuće. Posle njih ljudi žive
u nekim, većina ljudi žive u nekim kolibama. A to, na primjer, ovo sad? Da, u nekim kolibama, pored ognjišta. Zašto? Zato što kad su počeli ratovi, čovjek se sklanja i beži, nema on više vremena da razmišlja o komforu. Komfor više nije primaran, nego zaštita. Znači, taj novi sistem vrednosti koji je nametnut ratovima je doveo do jednog velikog, ja bih rekao, civilizacijskog koraka unazad, a ne unapred kako to neko tvrdi. I to je pod broj jedan, pod broj dva, većina ljudi više nije živjela od svog rada. Neko je drugi živio od njegovog rada, on je pravio kolibu, a ovi koji su živjeli od njihovog rada zidali su palate koje utvrđuju. E, tada počinje socijalno raslojavanje. Ali ono nije zasnovano na višku vrednosti, već je zasnovano na akumulaciji do koje se stiglo pljačkom i otimanjem, a ne viškom. Jasno. A ko su ovi ratnici koji imamo ovdje? To je sad ono posle što dolazi. Znači, mi posle toga, već kad kreće, recimo, bronzano doba, vi već imate ratnika, imate... Tako da, znači, jedan sasvim novi sistem vrednosti, jedan sasvim drugačiji život. Tako da od tog trenutka se zaista sve menja i onda bi, recimo, već imate... I sad vidite šta je tu sad zanimljivo, recimo, kad su počeli ratovi. I nekako tada je počela nekako u tim kasnijim vremenima, kad počeo rat, nekako smrt je podignuta na jedan poseban visok nivo. Zašto? Zato što je trebalo sada motivisati ljude da ginu. I zato mi nekako posle neolita nekako imamo to slavljenje ratnika, slavljenje smrti, slavljenje tako, a mi do tog trenutka se slavio život i slavila se majka kao simbol života. Da, da, neverovatno. Normalno, ja kažem, to se sve arheološki lepo vidi, znači, ne, ovo nije sad nešto što je možda jeres, nego se to zaista arheološki može vidjeti, znači da... Je li ovo kraj vinčanske civilizacije? Ne, to je ono posle, to je sad ono sve posle, to je već ono sve umetano doba, vi imate. Aha. Sada, znači, utvrđuju se naselja, utvrđuju se palate, utvrđuju se... već imate tragove raslojavanja, već imate, recimo, vođu koji ima svoju centralnu poziciju u okviru nekog naselja, u okviru nekog utvrđenja, već imate tu socijalnu stratifikaciju i raslojavanje. Znači, to više, to si zaista sve arheološki posle vidi. A jel možemo uslovno rečeno da kažemo da postoji negde neki DNK ili neki potomci vinčanaca, a da se to na bilo koji način može ne reći? To je, recimo, jako teško tvrditi, baš zato što mi nemamo jako malo njihovih antropoloških ostataka. Tako da, ali ono što je sigurno da su se ljudi u svim vremenima mešali, znači jednostavno, sve ono što... Da su oni ostali ovde i da su se izmešali? Normalno, te ljudi nisu otišli nigde, oni su ostali tu. Ti koji su došli, oni su se sa njima, oni su njih asimilovali, sa njima se verovatno genetski izmešali. Tako da su se ljudi nekako u svim vremenima mešali. Mi možemo čak i danas da postavimo pitanje ko smo mi danas. Mi smo Sloveni po jeziku i po kulturi, tu nema nikakve dileme. Po genetici mi smo verovatno taj genetski miks svih onih koji su ovde živjeli od kraja ledenog doba do danas. Tako da, recimo, evo, nekako, ja mislim da i genetske analize su potvrdile da... Nemojte, molim, da recimo u našim genima imamo manje od 30% slovenskih gena. Ovo je sve ostalo miks. Znači, tako da normalno, da nekako, mi smo navikli nekako da pojednostavljujemo ta rešenja. Znači, nikad niko nije došao na prazan prostor. Svi su se ljudi nekako između... Svi su se mešali. To mešanje je dobro. Tako da negde moramo malo sada da se naviknemo na, ne na takvu pojednostavnu priču, nego na priču koja prosto odgovara o nekim činjenicama, a ne nekim pojednostavljenim rješenjima da bi bile lakše objašnjive. I da li je taj požar o kom smo pričali, koji je Vinču prosto pretvorio, da kažemo, srpsku Pompeju, našu zapravo to što se njoj desilo u smislu da je to bilo poslednje što je konzerviralo ostatke vinčanske civilizacije. Šta, odakle taj požar? Je li to bio u nekom ratu? Mi smo tokom recimo neolita, tokom trajanja tog naselja u Vinči imali neke slučajne požare. Recimo, dovoljno je da neko bude nemaran i da napravi požar.
I još zamislite da je duo jako vetar, normalno da je jedan deo kuća sagoreo. A zaista negde na kraju, u tim poslednjim slojima, mi imamo te požare koji se vide da posle toga se Vinča malo teže oporavljala i kad je bio taj poslednji požar, Vinča se više nikad nije oporavila to naselje. Znači, mi već posle toga imamo promenu u materijalnoj kulturi. Promenu, znači da mi već imamo neke druge kulture na ovim našim prostorima. Da, imamo sloj, mi u Vinči imamo u tih 10,5 metara arheoloških naslaga i slojeve iz Eneolita, odnosno bakarnog doba, bronzanog doba. Imamo tragove iz rimskog perioda, neke tragove srednjeg veka, tako da se život u Vinči nastavio. Znači, sa krajem vinčanske kulture se nije ugasio život u Vinči, nego je nastavljen kroz kasnim periodima i to se savršeno lepo vidi. I ono što je zanimljivo, Vinča je zaista jedno od retkih savremenih naselja u svetu, gde mi imamo taj skoro neprekinut život od neolita do danas. E, to mi je fascinantno i mislim da bismo time možda mogli i da završimo da 7,5 hiljada godina u kontinuitetu življenja na jednom mestu nije samo, u stvari jeste svetski kuriozitet. Dakle, nema mnogo naselja na planeti. Ima ih, ali su zaista jako redki. Ko, na primjer? Gde? Sad ima ih verovatno, možda, ali kažem, prosto nisu tako česta, ali je, recimo, Vinča jedno od tih naselja gde imate zaista taj neprekinuti život. I to, pazite, pa vertikali. Kao što biste vi rekli, jedna torta arheološka. I to sad govori, recimo, to govori koliko je Vinča nekako u svim vremenima bila nekako na lepom mestu. To govori, evo sad, recimo, mi u Vinči imamo i u 21. veku, u 20. veku napravljen taj nuklearni institut, pa to govori koliko je to mesto uvek bilo svim vremena nekako važno za život. Da, imamo jesko, mi tu ste upravo. I sad to nekako govori da zapravo Vinča u svim vremenima nekako našla se prostom tako mesto da je to bilo idealno mesto za mnoge stvari u svim vremenima. Za mnoge stvari. I u 20. i 21. veku. To govori o tom jednom odličnoj poziciji same Vinče. U našem odnosu kasnije, ali mi je dirljivo nekako i simbolično da je srpsko srednjovekovno groblje zapravo sačuvalo Vinču kao, da kažemo, poslednji sloj te torte. I to zaista... Znaš, je dirljivo, simbolično. Nekako su ti naši grobovi naših srednjovekovnih predaka uspeli da sačuvaju i zaštite jedan deo lokaliteta, jer ljudi prosto nisu gradili kuće na groblju, tako da su ti naši pokojni preci uspeli svojim grobovima da sačuvaju jedan dobar deo lokaliteta. I to jeste jedna lepa simbolika. Jeste. Simbolika isto i da su nam septičke jame na pokrile arheološki lokalitet, jel? I to je činjenica. Ali dobro, tu se sada, evo, ja se nadam da će tu stvari sada da se menjaju. Ja mislim da, evo, konačno i Vinča došla na red. Tako da mi smo davno i davno stali u red, ali evo sad smo konačno i izgleda došli na red, tako da evo, nadamo se da će već od sledeće godine... Šta to znači ovih 3 miliona, je li tako? Da. Iskopavanje, i to je jako važno, na 15 hektara je vinčanski lokalitet Belo Brdo. Vi ste, samo je centralni deo istražen? Samo manji deo lokaliteta je istražen i najveći deo je neistražen, ali to ne znači da smo mi malo iskopali, nego govori koliko je veliki lokalitet. Znači, mi smo istražili jedan relativno malu površinu, to je nekih, recimo, oko, pa kažem, 5000 kvadrata, što nije puno u odnosu na ukupnu površinu, ali smo mi zaista uspeli puno podataka da sakupimo sa tog prostora. Nekako naš primarni cilj nije da istražimo što veći prostor, nego da što više podataka izvučemo iz tog iskopanog dela. I nama nije cilj da mi istražimo sve, jer to bi bilo zaista naučno nekorektno. Jer će svaka sledeća generacija biti u prilici da sazna mnogo više nego, znači svaka naredna nego prethodna. Tako da mi nekako moramo suzbijati tu našu sebičnost, kao što su to radili i ljudi u neolitu, tako i mi moramo. Znači i posle nas, i pre nas, i posle nas će neko da živi. Znači otkud nama pravo da mi trošimo, recimo, nešto što pripada budućim generacijama.
Tako su razmišljali ljudi u neolitu, a mi nekako moramo da se navikavamo da tako razmišljamo. Znači, nemamo mi pravo ni da trošimo neke resurse koji pripadaju budućim generacijama. Znači, nekako moramo suzbijati tu sebičnost. Nekako, ba se svaki, recimo ono što je zanimljivo, da taj sistem njihov u neolitu izvuku iz njih ono zaista najbolje. I da mi samo možemo negde neku simboličku poruku, inspiraciju da imamo kao neko savršeno društvo koje zvuči kao utopija, koje je zaista postojalo i živelo na ovom. Ali ono što zaista su nam oni, ja mislim, ako smo išta naučili iz ovih podataka dok mi dolazimo, to je da čovek čoveku zaista nije vuk. Bravo. Oni su nam to pokazali koliko je to sve besmisleno. Otkud nama to je da je čovek čoveku vuk? To je neko nama mnogo kasnije nametnuo. Znate zašto? Da bi opravdao ratove, ubijanja, da bi opravdao. Da je čovjek čovjeku vuk, onda bi ljudi u neolitu ratovali. Znači, oni su nekako nama zaista pokazali neku pravu suštinu čoveka. Znači, to smo mi. I sada, recimo, mene je neko, recimo, na nekim društvenim mrežama optužio da ja želim prosto s ovim da vratim civilizaciju u kameno doba. Ne. Ne treba mi da se vraćamo kameno doba, nego treba da... Pa bilo im je dobro, ništa nam treba, ne bi falilo. Treba da se vratimo sebi, mi treba da se vratimo sebi, a zapravo ti naši preci su najbliži zapravo nekoj našoj suštini. Znači, to bi bio povratak sebi, a ne u kameno doba. Ja mislim da je ovo savršena rečenica za kraj. Baš je nekako dirljivo i da ponesemo mi ovu poruku svi sa sobom. Zar ne? Baš vam hvala, bili ste vrlo nadahnuti. Hvala vam puno i meni je bilo veliko zadovoljstvo da sve ovo podelim sa vama. Tako da mi je bilo zaista veliko zadovoljstvo. Hvala i Zorici, hvala i Smiljani na pozivu. Tako da, evo, ja se nadam da je ovo tek početak nekog našeg druženja. Vidimo se u Vinči svi na hodočašću našim savršenim precima i vidimo se sledeće srede. Istoričar Dejan Ristić će biti naš gost ovde. Tako je, online i fizički ćemo biti ovde. Da, Dejan Ristić sa jednom sad nekom potpuno drugom pričom iz naše nacionalne prošlosti. A on je tamo srede, arheolog Rade Milić, 10 najvećih tajni podzemnog Beograda i tako. Vidjet ćemo se svake srede. Zorice, hoćeš nešto da vam kažeš? Evo, za kraj, izvoli. Vidim da smo svi uživali. Prosto, u jednom momentu sam osetila, sad šta će Dragan da uradim nakon ovog aplauza? Znači, šta za bis još da doda u stvari neku? Jer ovo je savršena rečenica, da se svi vratimo u sebe, da razmislimo o svom okruženju, načinu na koji živimo. A ja ću podsjetiti da je Centar za kulturu Grocka pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije pripremio bogat program koji ne oslikava samo naše okruženje i okruženje Beograda, već oslikava zapravo čitavu našu prebogatu zemlju. Tako da, narednih dana i nedelja imat ćemo radionice u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture grada Beograda, namenjenu deci, takođe radionice za decu u saradnji sa Muzejom grada Beograda, zatim likovne radionice u organizaciji matične ustanove Centra za kulturu, koje su takođe namenjene deci, a apostrofiraju bogatstvo u okruženju, jer naše okruženje, upravo ovaj teren Grocke, prikazuju takođe Srbiju malo. Vinčanska kultura, svetska baština, kasno-rimska grobnica u Brestoviku, antički spomenik kulture koji daleko prevazilaze značaj naše zemlje. Narodno graditeljstvo, pa mi ovde upravo sada se družimo u bašti Rančićeve kuće, koji je zaštićeni spomenik kulture s kraja 18. i početka 19. veka. I tako dalje, i tako redom. Imaćemo i dve božanstvene izložbe, posvećene upravo jedno narodnom graditeljstvu, a jedna životu u jednom prosečnom, da kažem, tipičnom varoškom domu Srbije tokom 19. veka i tako redom i tako dalje. Sve ćemo redom najavljivati, ali, znači,
ovo sa piknik i digitalnim tribinama je potpuni hit. Evo, mi smo imali sada komentare gledalaca kako je slika i ton, da je sve savršeno, kao da su tu. Tako da, preostaje samo da vas pozdravim, da vam se zahvalim na prisustvu i da podsjetim za narednu sredu za uživo prisustvo piknik tribini. Takođe se najavljujemo jer moramo da ispratimo određeni broj, odnosno jel, zbog propisanih i aktualnih mera zaštite, a pristup ovaj online live je potpuno neograničen. I love je. I love. Pozdrav.